Nemoj da plačeš, Artemida, nemoj. Hajde, život ide dalje. Sve će biti okej. Nekako. Kad prođe malo duže vremena. Djeco, nemojte da plačete. Ja ne plačem. Meni je ovo malo dosadno. Momo. Žućka. O, gospođo Milka. Momo je bio zlatan čovjek. Znam, gospođo. Znam. Zašto si morala da odeš? Ne znam, gospođo. Dajte, ljudi, ne preterujte. Zlatna si ti kuća, samo nemaš baš dovoljno mozga. Momo. Uzmi malo hrane. Izmišljaju rozičinici. Nisam naš plav. Dame i gospodo, molim vas, okupite se. Gospođo, hajde prestanite da plačete, molim vas. Ja razumem vašu bol i patnju, ali hajde. Samo da mu odamo počast. On je bio zlatan čovjek. Ne mogu, moram da stojim pored groba. Jo, ograda. Deco, možda bi trebalo vi da idete kući. Hajdemo, dečice, dođite. Ne, ja ne želim da idem, baba. Dušice. Okej. Okupili smo se ovdje da odamo počast gospodinu Tezeju Grčkiću. Ej, šta ćeš ti ovdje? Laro, stani, molim te, jo. Ne mogu da držim. Viši prodotle čukilo jedno. Zabevi ćeš da je ovo sahrana. Izvinite, ovo je neka sahrana, ili da? Da, gospođice, ovo je bilo krajnje bezobrazno. Oprostite. Hajdemo. Izvinite, ko je umro? Teza i Momo Grčkić. Neko ko se zove Momo. Dobro, ostanite i vi, samo molim vas prekinite da pravite gluposti. Ovo je ipak groblje. Dakle, okupili smo se ovdje da odamo počast Tezeju Grčkiću. On je bio divan čovjek. Jeste da 2-3 puta nije platio račune, ali dobro, šta da se radi? Živio je skromno, siromašno. Opet, šta da se radi? Stalno je govorio šta da se radi. Ne, nije, to vi pričate.
Jer mogla je nešto da kažem, a ne me niko ne prekidao. Sad moram sve iz početka. Molim te, nemoj, samo 10 sekundi. Okay. I želeo bi da se svi poklonimo pred vrhovnim Tezem Grkićem, tačnije prošlim majstorom brze hrane. Ima želju da bude pilot. I ta želja mu se nažalost ostvarila. I evo dokle ga je dovela. Mama, ako njemu iskreno, ti si ga ubila. Molim? Nego ko? Ti si stalno odlazila, on je to od tuge i ne od sreće. Te Mina, ne pričaj gluposti. Pričaj gluposti da te sad ne utarim. Pa nego ko je? Ti si kriva za sve. Ti. Hoće drugi da bude kriv. Ti si ta koja ga je ubila. On je od tuge. Ne, to ne može biti. To ne može biti. Da, može. Ti si kriva za sve. Ti si ga ubila. Ne, nisam. Ne, nisam. Halo ljudima, kakav je ovo cirkus? Gde ode sad ova žučka? Ako svi mislite da sam ja ubica, pa lepo ću poreći i sama se negde ubiti. Halo bre, si normalna? Pa kako ćemo u emisiju? Ženo bre, si normalna? Koja je emisija? U pitanju je sahrana. Ma koja bre sahrana? U pitanju je emisija. Mnogo me briga za to. Budeš iskrena? Boli me uvo. Ja sam samo htjela drugarici da pomognem, da se ne osjeća glupavo. E pa, neću više ništa osjećati jer ću se ja ubiti. Ja sam kriva za njegovo ubistvo, onako se svi slažete. I lijepo sad me vala nađite. Halo bre, Helena, si normalna? Žučka, stani! Halo, devojko, ovo nije normalno. Ej, čoveče, ovdje imamo neku sahranu. Bog ti dušu, oprostite ze. A vi, gospođo, svi vi mrtvi? Gospođo? Ja sam umrla od tuge. I ja ću lepa pameći sa žučkam. Halo bre, ma šta je ovo? Koja je ovo ludnica? Mislim, je ovo normalno? Čiči, molim te odvedi decu na neko mesto bezbedno. Okej. Idemo, Milano. Ne mogu ja. Ja moram da idem sa mojom majkom. Ne moraš ti da ideš nigde. Molim te, odvedi decu u neko utočište. Hoću. Hajdemo, Menena. A pusti mi, hoću kod moje pape i kod moje tate. Hej. Nemoj tako da pričaš. Sve će biti lepo. Ajde, sad ću da vam dam neke kritke pa ćemo da se igramo. Hajde, samo odite počast. Prekrstite se nad glavom. Tata, laku noć. Laku noć i hvala ti za sve što si uradio za mene. Gospodine, nisam vas poznavala. Moja mama kaže da ste ništa posebno. Tako da, čao. Gospodine Teze, moja majka vas je zvala Momo. I još uvek vas zove. Znam da ona u srcu veruje da ste vi još živi, a verujem i ja. Tako da, laku noć za sada. Okej, deca, hajde. Čiči, odvedi ih. Hajdemo, dečice, hajdemo. Pođite sa mnom. Artemida, ideš li? Sad ću. Dušice, znam kako je to teško kad izgubiš.
nekog važnog. Ali eto, to se jednostavno desilo. Ja sam pogrešila. Sada sam oterala i moju majku. Nisi pogrešila. Ona zapravo i jeste pomalo krivac. Sada vi grešite. Ona nije nikakav krivac, ona nije ništa loše učinila. Dede, hajde. Ti si mudra devojka. I pametna devojčica. Ja sam devojka ili devojčica? Mudra si i pametna. Sada šta si to već nije bitno toliko. Sama znaš ko je kriv ili šta je krivo za smrt tvog tate. Pravo ste. Vidiš. Moram da nađem moju majku! Hej! Sada teramo i policiju. Hello! Super. Umro otac, majka pobegla, ćerka juri za majkom. Je li to super? Nije super, to je grozno. Čiči! Dovedi decu brzo! Da? Molim te, ja ću da odvedem decu u trg tamo po nju, odjuri. O, stavi ruka ste ranije. Hajmo, deca. Daću tamo neku utočište.